Nastava ide od juče kao što je bilo od 1. septembra, znači stariji razredi svakog drugog dana dolaze u školu, kod nas je ove nedelje grupa B ponedeljkom, sredom i petkom, a grupa A je utorkom i četvrtkom, sledeće nedelje menjaju, tako da svi budu zastupljeni u toku dve radne nedelje, po pet radnih dana u školi, a po pet radnih dana nastavu prate od kuće. To je jako bolje, ipak imaju veći kontakt sa nastavnicima, malo manje se zabušava, ponekad se desilo tokom ove nastave na daljinu da se učenici prijave kao da su prisutni na času, međutim, kada ih nastavnici pozovu da odgovore nešto, ili im ne radi mikrofon, ili se ne odazivaju, tako da je ovo jako bolje rešenje. Nadamo se da će uskoro sa boljim vremenom i sa smanjenjem epidemije, sa vakcinacijom, komplet da se vrate učenici, da svi budu zajedno u školi, jer ipak nema ničeg boljeg od neposredne nastave.